Rešiću kad izađemo odavde. Znači, ne može, zna se šta je ljubavnica. Pojam ljubavnica je vrlo jasan. Ali on je još uvijek u braku. Jemo koliko god su ga pitali zašto se ne razvede odmah koliko žrtva ne uža. Dobro, on ima pravo na to. Ima pravo, je li tako? Ali je usto izjasnio se. Ljubavnica je žena koju viđaš tajno, noću kada te niko ne vidi, ne zoveš je svojom ljubavi, ne ljubiš je i pred tom da kažeš bivšom, jeste na papiru žena. Ali očigledno je da se dečko izjasnio. Koliko ljudi ceo život provedene ne ode na sud da papirološki razreši ili se nikad ne venča, imaju decu. I to je sve priznato, nabračeno zajedno. Oni potenciraju tu priču u zadruzi i onda zbunjuju Lunu. Pa ne, ali vrlo je jasno da je ljubavnica. Zna se šta je ljubavnica. Ali činjenica da je Luna rekla danas Miljani da je ona ušla i da ulaze novi zadrugari da bi nju napadali. Pa izgleda je tako. Ne. Ali ušla i Nadežda koja je jasno dala podršku. Ne. Ali ušla i Nadežda koja je ušla kao drugarica slobi. Koje podržavaju. Jako je puno ovih koji podržavaju, samo nisu toliko glasni kao kritičari. Ali valjda nisu tako nesrećni kao ti što složite. Možda je kod vas estradnih umetnika sve to normalno. A nije, iz naroda, meni je tako stvari. Ako ljudi iz naroda bi vam sada trebali da kritikuju vašu čerku što je... Mislim, igračice, ja sam domaćin. Pa sad bi trebao nama da kritikuje vašu čerku što je zatrudnila u realitiju, ja to nikada neću. Da sam ja ta koja sam je kritikovala. Ja sam prva ta koja sam je kritikovala. I to je nešto što smo najmanje očekivali od nje. Očekujete život, treba budete srećni da slavite. Bićemo mi srećni, ali je bio to period strašan za nas. Prvo što mi, njeni fanovi, niko nije očekivao tako nešto od Miljane. I Bog te demantuje kada se najmanje naoš. Eto, ona je... Kao i mene. Što sam mi sad u životu, ne možemo čekati da se ne. Ali čovek nije oženjen, nije mu žena bila tamo, nisu... Pa i ovaj se neš izjasnio, rekao je, želim Lunu, volim Lunu, rešit ću kad izađem. Dobro, nikom problem, neka radi šta hoće, interes. Pa naravno, upravo tako. Kada bi svako čistio ispred svoga dvorišta, bilo bi divno.